i pozdravljamo ljudi, a muđa ovdje vatko. Pozdravljamo ljudi, sam Janko i ljudi, dobrodošli u moj novi klip. A danas imamo jako drugačiji klip, znači gde trošim pare od YouTube-a, vatepa. A ljudi, a danas imam klip, ovo je malo drugačiji na mom kanalu, uskoro bit će vlogovi gde ginem bez razloga, sporam se malo. A danas radim klip, koji klip radiš? Pa radim klip gde sam kupio prvi auto. A znači ljudi, ovo bez vas ne bi bilo moguće, ajde da se čmarim fanovima, ovo bez vas ne bi bilo moguće jer da nema vas ja bi propao. Tako da ljudi, ovo bez vas stvarno ne bi bilo moguće, aj ponovno je 6 puta Janko, ovo bez vas ne bi bilo moguće, to je to. Aj propani u šaktu. A ljudi, kao što vidite, dođe do vama propalico. Kao što vidite, ja sam kupio za početak Golfa četvorku, pa kad ga slupam, za koji dan? Ograstvo za koji dan, znači kupit ću drugi, ne ljudi šanse, niti nemam položeno, kupio sam ga čisto onako za brata i čisto onako da se sprdam. Da se sprdama nemaš dozvolu, brava policija gleda, sprdam se ljudi malo, znači kupio sam ga kao prvi auto i ekstra, meni. Inače, pre ovog auta sam imao Juga, propalog, sprdam se imao sam Moscono 1.8 diesel, više ljudi. Oskoro ću, ako ovaj klip skupi jedno 20.000 lajkova, snimat ću klip sutra gdje se vozim da učim da vozim, što nikad nisam vozio, aj kao, ali neću voziti ovaj auto jer stvarno ću ga sjebati. Vozit ću neki Jugu ili Asconu, tako da ljudi, reč je o mom novom autu, ne znam da pričam. Inače ljudi, ovdje na selu je zima pa duva vetar, sigurno tamo pirka vetar, kaj begi kaj sa. Kupio sam Golfa 4, 1.3, diesel, Porsche iz BMW izašao juče, vtf. Inače, 2018 godište, ima koliko? Ja mislim ima 700 konja. Aj kao razumiš auto, sad svi stariji u komentari ako ne razumiješ oko auto, pošao ako se ne razumijem, vtf. Dođi pokažem malo izbisa. Ja mislim da je 2003. godište, 50.000 kubika, sporam se, 105 konja. Koliko kubika ima? 1.9. Ne, seri samo 1900, brad. TDI. Znači, TDI. Inače, ljudi, kao što vidite, interijer ovog auta. Pokaži, čekaj me, ne pokazuj da uđem ja. Inače, ja se uvijek ovdje vozim jer nemam dozvolu. Propalica. Pokaži ovdje šta ima. Znači, ljudi, ovdje ima 50 vrića. Ako me zostavi policija da platim, da mi ne pišu. Koliko će gledati ovo policija, brad? Pišu me 100% za kaznu, ajde. Gore... Propali kola, brate. Pazi ovo, ne seri, gledaj. I onako ne znam, devitujem kao neki efekti. Prekluca se. Gledaj, prekluca se. Mamu ti jebem. Ljudi, kao što vidite, tu se nalazi, koliko ima? WTF, ja ne znam, ljudi, izađu dobro, brate, propala strana, nema ništa. Izađu. Pokazali smo interijer, sad pokazujemo šta ima pozadi. Drugari, jedini kamera, nemam drugare. Kao što vidite ljudi, reč je o Golf 4, ne seri, zaključio se volan, inače treba kod majstora se tera da se otključa jer ovo je sjeban auto, reključeni. Ne vezu joj. Ne vezu, ba nekako. Jeste se ba nekako, gdje su? Koliko ne su naši kola? Zemam. Jedi ga čovjekin. Čovjekin iskrče za kola. Ukrali smo kola, inače od... Snime ga, brate. Ljudi, inače da pokažem kako se gine, neće da pamljena šanse, nije neki kola, vlasnik ima odere, što gledaš, možeš li za mnom napolje. WTF. Ljudi, kao što vidite, nemam pojma šta da pričam jer sam glup kukurac, ne znam ni šta se nalazi u autu. Inače, oprema je M, BMW, ne znam ljudi, inače reći je Porsche, glup si kukurac, jako znam. To je to, radio ne radi, stavio sam ga inače onako bez razloga, dalje šta ima još da se pokaže, ima 9 brzine. Ne, jer je menjač će proti kola. Pa u prvu su brzine sve se izbaci. Dobro, hvala. Sad će nam dario ovaj da ne plati na koji štetu i na koji. Ljudi, što kajem brate još, smorio sam. Znači, auto nije u lošem stanju, za ove pare za prvi auto je ekstra. Kao KB i KSA ide 260, juče sam ga vozio, WTF, spremam se, policija gleda. I to je to. 3.0 motor. 3.0 diesel, pokazat ćemo, to je to ljudi. Čekaj što vam pokažem, sedišta su puna sa vodu jer smo ga prali unutra. Inače ljudi, jeste auto malo neuređen, postavimo da ga sredimo. Mnogo je neuređen, jebi ga. Šta vam kažem, mnogo je neuređen. Jer smo ga kupili negde, to je živimo na selo pa i ovdje vrati razumeš kokoški ujutru kad ustaneš. I svašta se ovdje može očekati. Da se ne upale automatski, inače automatski. Ne znam
neko gost otvara, voj bravo. Znaš da mi... Ja znam. Stani. Ajde, kao ne znam. Ajde, sad otvori da te vidim. Pa dečko, ja sam nekad radio za... za tuning servis kad se... Ajde, otvori. Ferrari. Znam da je drago. Če polomiš debile, izvuče masku. Da se sjebam kola, ne varaš, što je ovo je? Evo ga. Porsche. Koliko pere na auto, vrati, ovo je naše, koliko ne valja. Janko, da ti ja kažem. Bolje da snimaš od tu tam stranu. Što? Što je ovo je, brate? Onako nije kršen do pola. Ono, stvarno kršen do pola, brate. Viš da koševi, brate? Vo, ne, pokazuj, stani. Neće, kuzuj motorov. Bolje ne pokazuj ništa, policija gdje me piše, brate, jer ovoj kola spajan je od 10 kola, brate. Ne pokazuj ništa. Ljudi, vidjeli ste motor, ako policija vidi, pisat će me, znaš koliko kazno. Pritisni, aj pritisni. Stani, stani. Će polomište bile. Stvarno su kršeni na pola kola. Stani, be, ne su. Stani. Jače. Dobro će ulubiš haubu, majmune. A, ljudi. Šta još da kažem, da pokažem lijepe koliko imam ovaj robu. Ljudi, šta još da pokažem, nema ništa. Inače ovdje, gdje pokaži. Policija nikad ne pretriša ovaj deo. Vada pa, jedan govnak, ne glupira se gdje. A ispod ovo? Svarno će mi piše, brat. Ispod, ja mislim da je roba. Ja mislim da je roba, ne pokazuj. WTF. Guma propala, izbušena i taj. Samo policija kad zostavi da vidi da imam gumu. Aj ćao, Janko. Niti imam opremu, niti je ništa, brat. Ja platio sam ga za džabe 3000 eura, a ne vredi ni 2.000. Što je jedan gumu? Inače, ljudi, uskoro počnemo da ga sredimo, 20 felna stavit ćemo u trijesku. Znači, kada se isprobavate gume, da su napumpane, samo udarite. WTF, glup si Janko kukura, znam. I to je to, ljudi, šta da kažem još. Inače, mi sada ga probamo, prvi put vozim auto, inače, s prvom stiču sam bio sa kurve, WTF. Bio sam u kurve juče, inače, prvi put ga palim, WTF, ko vozi ovo. Tako da prvi put ga palim, pa je sad drobilcu zarazi, ko na jajca. Gle sad. Sve uključeno, brati. Nikad neće se palio, to je kao. Stani. Ne, seri, ono sve radi, brati. Uključio si. Aj, pali. Ne, seri, peren šofer, ko bolje može. Debile, sve će potrošiti, ostavi. Ostavi, sve će potrošiti vodu. Ne, seri, brate, voli, može li? Sve će potrošiti vodu. Može li? Ajde. Gaj se kad pogine na ovaj. A zadrži ključ malo. Samo mi se sudi, brate, ako pogine na ovaj. Ajde. Pusti. Probijem gasu do gasu. Koliko radi kod rovelica? Daj mu malo gas, ali malo. Pusti kvačilo. Kvačilo, pusti. Pusti kvačilo. Malo gasu daj, malo. Ajde još malo. Koliko jadno radi? Što će da gasi? Koliko propali kola? Pasi. Ugoli može. Bile sve troši to, nemoj izdržati. Majmune, zajebi. Ugoli može. Serija isu gasi. Evo. Ljudi, to je to. Sad copyright dobijemo. Na tebe misli ću, na druge neću. Neće možemo poti. Ajmo si, seljače. Ajmo si. Bilo to u ovom klipu, nemamo para za krpu, tako da još gore će biti. Džava smo prali, srce, dušo, WTF, Janko glupane. Ljudi, nismo ponuli krpu, tu je, jeste kutija, ali nismo ponuli krpu, tako da auto bi se opet oporviti, lajkao za klip, WTF. I to je to, ljudi, u ovom klipu, ako vam se ovaj klip svidio, lajkite ga, subscribeite se na kanal, sutra sigurno da si vozim auto, sigurno Ascono. To je to, vidimo sljedeći klipu, tada, imam.